Ako smo ono što jedemo, ko su onda stanovnici Novog Sada? To pitanje nas je zanimalo, te smo krenuli da istražujemo različite oblike snabdevanja stanovništva glavnog grada naše severne pokrajine. U prvom delu našeg istraživanja anketirali smo prodavce na pijacama i u prodavnicama, a sada nastavljamo i pitamo ugostitelje i radnike u velikim menzama šta od njih traže Novosađani i njihovi gosti. Odlične sagovornike na tu temu pronašli smo u Udruženju ugostitelja Novog Sada, koje postoji već 90 godina i okuplja više od 300 vlasnika restorana i kafeja. Među članovima udruženja ne postoji nikakva zajednička nabavka prehrambenih namirnica, svako taj posao organizuje po svojoj volji i potrebama, ali se međusobno informišu i preporučuju dobre dobavljače. Svi smo mi, da kažem, individualci za sebe. Svako ima neki svoj način poslovanja, znači neko se bazira isključivo na nacionalnu kuhinju, gde dobrim delom kupuje robu možda i na pijaci, kupuje robu u nekim domaćim mesarama i tako dalje. Ali imamo naravno i te lance u kojima se snabdevaju, tako da imamo i ponude raznih firmi koje nam dolaze sa ponudama, bilo to da krenemo od mesa, od pomfrita, od hrane, svih vrsta koje nam daju ponude. Ali opet vam kažem, to je neka individualna stvar u koje mi naravno jedni drugima ne ulazimo, ali dajemo preporuke svakako jednim drugima ako kažemo da ima negde povoljno i dobro meso, suvomesnati proizvodi, dobra roba na nekoj pijaci, dobar neki domaćin koji ima gazdinstvo i ima i takvih slučajeva gde se uzima dobra roba. Veliki uticaj na sve odluke ugostitelja o odabiru dobavljača imaju i gosti restorana, koje sve više zanima poreklo i kvalitet hrane koja im je poslužena. Gledaju ljudi, naravno da se raspituju o poreklu, naravno da gledaju gde je kvalitetnija hrana, jer svedoci smo toga da u današnje vreme imamo meso koje možemo da nabavimo tu sveže od nekih, da kažem, mesara, imamo i zaleđene iz Argentine. Novi Sad je i veliki univerzitetski centar. Ovde studira preko 50.000 mladih ljudi, od kojih mnogi nisu Novosađani, te se oni uglavnom hrane u menzama studentskog centra. Stoga je pred nadležne u ovoj ustanovi postavljen ozbiljan zadatak da prehrane veliki broj gladnih usta, a da pritom hrana u menzi bude ukusna, raznovrsna i zdravstveno bezbedna. Mi se trenutno nalazimo u studentskom restoranu, restoranu broj 2, čiji kapacitet je 10.000 obroka na dnevnom nivou. Mi trenutno pripremimo i poslužimo između 6 i 7.000 obroka dnevno. U takvoj ustanovi besmisleno je govoriti o listi dobavljača jer je ona predugačka, ali je važno reći da svaku namirnicu, iako je prati potvrda o zdravstvenoj ispravnosti, pregleda i tehnolog studentskog centra. Sva jela koja se nalaze na našem jelovniku su iz našeg normativa ishrane studenata koje je propisalo resorno ministarstvo. Te u skladu sa tim normativom, u skladu sa svim pravilnicima i zakonima vezani za kvalitet i bezbednost hrane, vrši se i nabavka naših namirnica. Svakog meseca Institut za javno zdravlje Vojvodine radi mikrobiološku i hemijsko-bromatološku analizu naših namirnica i gotovih jela. Takođe i nadležne inspekcije nekoliko puta u toku godine vrše sanitarni nadzor nad našim objektom. Ovde se hrana služi sveža, odmah posle kuvanja i nema podgrevanja, a izbor jela je zaista impresivan. U sklopu našeg restorana nalazi se i magacin namirnica, gde se svakodnevno vrši nabavka i prijem svežih namirnica. Znači svakog dana stiže nam sveže meso, sveže voće i povrće. Na našem jelovniku svakodnevno za svaku vrstu obroka imamo minimalno 5 različitih vrsta jela. Pored toga, sredom i petkom zastupljena su i posna jela. Takođe, sada nam se približava i veliki post, te kada on bude počeo, imat ćemo pored redovnog jelovnika i posni jelovnik za svaki dan. Svakog dana na ručku zastupljen je dezert. Dezert se sastoji ili od voća ili od konditorskih proizvoda. Znači 50% voća u toku, znači ako dnevno imamo 3-4 hiljade obroka za vreme ručka, znači 50% bude zastupljeno voće, a 50% određeni konditorski proizvodi. A utorkom i četvrtkom za vreme večere takođe imamo neku vrstu dezerta za večeru, da se studenti malo zaslade. Kao i kod kuće, i ovde na studijama mladi pomalo izvoljevaju. Te u vodu često padnu pokušaj da im se ponude neke zdravije i raznovrsnije porcije obroka. Blitva i šargarepa, na primer, nemaju nikakvu prođu, ali zato bečka šnicla, pohovani kačkavalj i pomfrit idu kao alva.